I veliki pozdrav svima i dobrodošli u moj novi video. Danas radimo reakciju na zvuk Saturna, snimak iz radio emisije Zvukove planeta i mjeseca, zabeležen i objavljen na YouTube kanalu NASU Jet Propulsion Laboratory. To je zvanični kanal od NASU, traje 1 minut i 60 sekundi i sada ćemo da krenemo. Prikazuju se stavke od 1 do 5 od 5. Eto, to je to, deluje veoma zanimljivo i ne znam šta bi još rekao. Uglavnom čini mi se da smo već negde ranije ovo čuli, mislim, znam, ja gledao sam ovaj video nekoliko puta, tako da eto, pre same reakcije. Ništa, to je bilo to što tiče ovog klipa, nadam se da ste uživali, mi se vidimo u sljedećem klipu, do tada pozdrav.